Super. Foarte smart. Maš toate astea, super. Aha. Dobro, recite mi meni, da li vas nešto muči? Rotkve strugane! Kad ja imam posla sa Finom Durom, tako mi prate. Kaži a. Ej, nazep, će ti zatvori pantalone. A nisu moje bre, ovi su mi navukli. Misliš li da ćeš sa tim jezikom naći bolje mesto, jel da? Nešto gde se manje rinta. Noge su mi otekle od peglanja, ako niste znali. Ja sam znao, ali ona nije znala, pa rekao sam ti da pegle nogama. Kako imate stolicu? Evo ovako, to je kao kamen, ja grudnjak uopšte ne nosim, samo. Sledeći. A vi... Spermatozoidi. Mislim da ovoga treba izbaciti iz bolnice. Iju, pa što ovo izvodi, kakav me... Slušajte, Šojić. Preživao sam 4 vaše reorganizacije, mogu i 5. Što hoćete vi, Mitrović? Hoću da budem mačka. Mačka. Pa, tako zovu onoga koji može samo jednom mesečno najviše. Kolege, pred nama je nerazjašnji slučaj. Pacijent bez dijagnoze. Pristat ću! Čekaj, samo da ti ja spodim. Noću se moraš, samo volim. 5-6 puta, zaredno, onda ne možeš. Sram te, vampi, vampi, djandor, vampi, pijana je. Čukelo.